Kad kažemo Belgrade Fashion Week, ja se danas predstavljam sa moje dva modela na reviji otvaranja Beogradskog Fashion Weeka, reviji u čast Borisu Nikoliću, tako da moram da kažem da mi je izuzetna čast što sam deo ove revije, jer ja sam pre 8 godina dobila Boris Nikolić nagradu i to mi je jedna od najomiljenijih nagrada koje sam ikad dobila, jer ono obeležava i prvu godinu mog rada i sam početak mog rada. Na ovakvim manifestacijama i revijama možemo da vidimo veoma kreativne modele. Jer misliš da takva kreativnost postoji na beogradskim ulicama ili fali malo? Šta se dešava kod tebe, recimo, u tvom ormanu? Ja sam stvarno, ovo tek ulazim, da kažem, u ovaj svet, ali ono što uspevam da vidim po tim nekim malim beogradskim radnjama novih dizajnera, oduševljena sam, mislim da ima izuzetnih mladih dizajnera, a po ulicama mislim da bi to moglo da se popravi, da onako ipak, nažalost, preovladava nešto što nije za preporuku i po mom ukusu. I dalje vladaju neke predrasude na ulicama, ali čini mi se da ima sve više specifičnih stilova. Da li širenjem i na neke druge regije, mode, povećanjem broja samih eventa ili tako nešto, šta je uzrok, ne znam, naravno društvene mreže i ostalo. Ali iskreno mislim da se poboljšava situacija, da tako kažem, da ima sve više kreativnijih ljudi i smelijih ljudi da iznesu nešto na svoj način. Ja primetim to na ulici, na nekom, na Instagramu, u nekoj radnji, u nekom concept storu nešto, pa onda otkrijem priču iza tog kreatora. A nedelja mode ja imam dosta veliki problem sa napadima panike, tako da izbegavam mesta sa puno ljudi. I mora puno da se laže, a meni to sada moja nova razmišljanja o životu i smislu života zabranjuju. Tako da se čuvam tih situacija gde bih morala da foliram, fejkiram i da lažem, da mi se nešto sviđa. A prosto posmatram tu modnu scenu Beograda, kažem ti, u praksi. Dakle, ono što je nosivo, ono što, kao ko je ovo napravio, tako da te ljude volim i da promovišem i tako dalje. Njegova nagrada koja se dodeljuje svake godine prosto je bitna svakom dizajneru koji je dobije, zato što je to ta neka autentičnost koja se pronalazi u svakome od nas. Je li ima dovoljno te autentičnosti? Pa ima. Ima. Mislim, sad zavisno od godine, zavisno od hrabrosti, ja uvek kažem da ima, ali to je sve do pojedinca i do hrabrosti na način na koji će da razviju svoju umetnost i do pristupa samog modi. Da se promenilo mnogo toga od početka do sada? Mnogo se promenilo. Pa čovjek bi očekivao da, ko je ovo već po redu, sad više ne znam koji je po redu Fashion Week, ali prošlo je puno godina i očekivao bi čovjek da toliko godina kasnije bi ovo bilo na jednom nivou neviđenom, gde je modna industrija cveta kao što je to izgledalo da će biti na početku, međutim, sticem raznih okolnosti političkih i društvenih došli smo do toga da to nije tako. Meni se čini da
je kreativnost bila na mnogo višem nivou 90-ih, kad smo imali samo MTV, nismo imali internet i kupovali smo ono, Vogue-ove i Elle-ove i ne znam, neke magazine da se inspirišemo, a sada kada je sve dostupno, mislim da se naročito mladi ljudi uglavnom baziraju na nekim kopijama, odnosno inspirišu se i praktično kopiraju neke stvari, tako da meni je jedino drago da Fashion Week i dalje postoji i da se Klik trudi da pronađe nove mlade talente, da im da šansu, da pokažu svoju kreativnost i hvala Bogu još uvek možemo da vidimo po neku svetlu tačku.